Poslednji podaci iz Srbije koji su dostavljeni Svetskoj zdravstvenoj organizaciji kažu da kod nas ima oko 400.000 slučajeva depresivnih osoba, oko 300.000 anksioznih, to je ono što su lekari konstatovali, sigurno da ih ima mnogo više. Podaci se sada naravno ne prikupljaju, pretpostavljamo da će se analize raditi tek kad ovo stanje prođe. Pa to ćemo tek videti, prosto kad sve ovo prođe, tad možemo i da se osvrnemo i na te neke statističke podatke. Ono što jeste porast i tih depresivnih i anksioznih stanja, i to su neke najčešće dijagnoze koje mi ovde u ambulanti vidimo. Prosto to je jednostavno, da kažemo, sad da li je samo ova situacija uzrok, znate, i zdravstveni problemi i egzistencijalni problemi i sama ta neizvesnost tera ljude na neko malo veće razmišljanje. Često čujemo savet, zapravo nema razloga da brinete, a čini se da je svaka briga racionalna, da svako ko brine ima razloga, ima svoje razloge, nijedna briga nije neosnovana. Kako naći tu meru, kako ojačati svoje kapacitete, dočekati se na noge? Pa evo, ja bih se opet vratila na onu priču od početka, da je strah prosto normalna jedna emocija, znači uobičajena. Nije nešto što je strano i mi se sa strahom čitav život i borimo i suočavamo. Način, i sad strah ima i psihičku i fizičku komponentu. Psihička komponenta je to da smo mi svesni prvo te neke opasnosti ili da imamo taj neki uzrok nekog našeg straha, ali da ga osjećamo. Tu nije nam opipljiv, nije realan, ali mi pomišljamo da može nešto da se loše desi. Takođe, tu postoje različiti nivoi straha, ali dve su osnovne reakcije u strahu. Znači, da nas tera na aktivnost, da se sa njim suočimo i da se borimo, a druga je da se parališemo. I to je nešto što učimo tokom života. I zavisi od kakva će ta naša reakcija biti, zavisi i od nas samih, ali i samog okruženja i podrške koje imamo. Mi svoju decu učimo kako da je normalno da se plaše, ali isto tako normalno je da se suoči i da reše taj strah. Tako isto i u životu, kada nam nastanu nekakvi problemi, najbolje je videti i uvideti gde se taj problem nalazi i koliko mi možemo da utičemo na to, da neke stvari koje možemo da rešimo, da pokušamo, a neke stvari koje ne možemo, da ih prihvatimo i da ih prilagodimo nekoj trenutnoj situaciji. Upravo to, čini se da anksioznost izaziva upravo to, strah od neizvesnosti, a čini se da sada trčimo maraton na kome nema kraja i osjećamo se kao mazge koje nose teret i koje već su umorne od svega toga. Pa zato sam i rekla, znači ne treba, treba živjeti u ovom sadašnjem trenutku i njega orijentisati u odnosu na to šta ja mogu danas da uradim i promenim da mi sutra bude bolje. To je nešto što ja vrlo često u ambulanti kao psihoterapijski jednu smernicu dajem svojim pacijentima. Znači, mi možemo danas da analiziramo šta je bilo u prošlosti i da zbog toga osjećamo i krivicu i kajanje ili radost ako smo nešto dobro uradili, ali od toga to može služiti samo za određenu analizu i kao iskustvo koje će nam pomoći da neke druge situacije unapred možemo da predupredimo. A isto tako u budućnosti, svi se danas što radimo je želja da sutra imamo nekakav pozitivan efekt od toga, ali očajavanje i iščekivanje kada će nešto da se završi, što mi niko od nas to ne može znati, bolje je da u ovom trenutku danas gledamo šta možemo da rešimo da taj period neizvesnosti bude što kraći. Svakako strah jeste u sadašnjem trenutku. Lekari kažu da je u poslednje dve godine veliki broj onih takozvanih smrti iz očaja, samoubistva, prekomerne doze alkohola, droga. Pa, to će sada sve povući jedno s drugim. Znači, ta izolacija na neki način, onda telesne i psihičke tegobe, vi imate, sad šta je starije tu, da li se zavisnost javlja kao primarno oboljenje ili ljudi postaju zavisnici iz neke teške anksioznosti i depresije, to sad je, da kažemo, za diskusiju. Ali svakako će ovo uzeti, da kažemo, neki danak. Trudili smo se i zaista, jeste, ja bih opet ponovila, da je klinika za psihijatrijske bolesti Laza Lazarević, ima SOS telefon koji 24 sata
da kažemo, ove ljudi mogu da pozovu, da suicidalnost nije nešto što je voljno, nego je jednostavno ide, nekad ide iz bolesti, nekad ide iz impulsa, nekad ide iz neke teške psihopatologije i mi to vrlo često se ne prepozna ni sam pacijent, ali i mi kao stručnjaci psihijatri, nama je to da kažemo jedan od najtežih vidova i suočavanja sa smrću potencijalnom našeg pacijenta. Tako da bih opet apelovala da ljudi koji imaju, naročito na mlade ljude, koji imaju neke probleme, da imaju taj telefon, da uvek mogu da se jave, a opet naša ambulanta preko svog izabranog lekara mogu da zakažu i da se jave na pregled ako imaju neku nedoumicu.